Hello everybody, welcome back to Dota. Replay commentary, ovoga puta Ursa. Novi carry gameplay, da tako kažem. Da li će ovo biti First Blood? Još uvijek neće. U svakom slučaju, Ursa, kao što rekoh. Da vidite set koji imam, to je onaj Skull of Razorworm. U stvari, Razorworm set. Ono što se dobija iz Battle Passa kad kompletirate ceo quest do kraja i odradite sa Ursom onaj zadnji challenge. I dobio sam ga ovde u single draft modu, da ga igram, tj. Da ga biram. I rekao, hajde što da ne, nisam igrao Ursa odavno i skoro sam igrao neki party gdje je lik u mom timu igrao Ursu i stvarno je ono bilo skrnavljenje ovog heroja kako je loše igrao. Tako da sam ga uzeo i rekao sebi, aj baš da vidim da li mogu ja da odigram gore od ovog, brate. Krenuo sam u džunglu jer imali smo u off lane-u Vipera, u safe lane-u Voida i Ogre Magija kao support i na mid je bio Wind Ranger. Protivnice na mid imaju Brewmastera i u džungli imaju Legion Commander, dok Witch Doctor supportuje Morphlinga u safe lane i off lane im je Weaver. Tako da dosta dobri pikovi, lepo izbalansiran tim, imamo po jednog junglera i mi i oni. Solo off lane-ovi su, tako da ne znam da li je mid bio u prednosti, ovo je naš zbog toga što je bio ranged odnosno na Brewmaster, ali opet Brewmaster ima onaj pasiv što mu daje kao bonus evasion, tako da nije baš bilo lako ni na mid za Wind Ranger. U svakom slučaju, 2 minuta već prošlo, 3,5 levela sam izvukao iz džungle i idem da vidim da li mogu uzeti neku runu. Illusion runa, nažalost, Brewmaster mi uzima, tako da ništa od toga. Vraćam se nazad, već sam malo pao na ovaj regen items, nemam ništa. Ovdje koristim zadnji tango, inače, starting item build. Nisam rekao ovaj Stout Shield, Quilling Blade, Set Tango i uzal sam ovaj Fury Fire i krećem na brzi Morbid Mask jer želim što pre da uzmem Aegis, ali do tad ću morati da farmujem ove creepove. Za to vreme mogu da objasnim malo neke stvari o Ursi. Zadnji klip koji sam radio sa Ursom je bio davno i od tada se dosta promenio ovaj heroj, mislim dosta su ga promenili. Otprilike koncept mu je isti. Ovo niste vidjeli. Koncept mu je isti s tim što ima neke dodatne promjene, znači pogotovo na ovaj njegov ulti koji sad možda se upgradeuje s Agnim Scepter, također ove Fury Swipes mislim da traju duže, možda i Overpower je nešto menjan. Za Earth Shock stvarno nisam siguran da li su povećali damage ili slow ili cooldown ili mana cost, ali proći ćemo kroz sve to. U svakom slučaju First Blood uzima naš tim, Ogre McGee, i to je uvek dobro. Kad ne uzem ja First Blood, volim da ga uzme neko iz mog tima, bolje nego protivnik da ga uzme. Evo ga ovaj creep, došao sam da mu se osvetim za onaj frag na meni malo pre. Iako je melee creep, imao je dosta veliki range, pa me ubi. Možda vratite slobodno u replay da vidite koliko sam bio daleko od njega, a on je ipak stigao nekako da me dotakne. Ali, tako ti je Dota igrica, ovi melee uniti ponekad imaju ogroman range. Kao da imaju neki nevidljiv štap ili nešto. Malo da se i našalim. Napredujemo lepo u džungli, 4 minuta, skoro 5 levela, to je dosta dobro. I imam Morbid Mask isfarmovan, evo ga stiže od kurira, to jest kurir ga donosi. Dalje hoda kurir 4,5 minuta, ali nema veze, bar ga imamo. I vidite ovako kad je noć, kako se drugačije, to jest ne drugačije, nego vidi se kao da Ursi svetli, brate, ovaj helm. Ne znam da li možda primetite, ali ja ovdje vidim. I baš je cool set ovako kad se gleda noću. Praktično ga nisam ni koristio od kad sam ga dobio.
možda ima neke custom animacije na ulti, baš ću da zagledam posle. Ali dok farmujem ove kampove pred Roshana, evo da kažem, znači Ursa ima 4 spela, 3 aktivna, 1 pasiv. Ovaj pasiv mu je mnogo dobar, Fury Swipes. To je physical damage, znači prolazi kroz spell immunity, koliko ja znam, da, i nanosi ogroman damage. Nažalost nije AOE, već je single target spell, tako da se odnosi samo na jednog heroja ili na jedan unit. Što više puta ga klikćete, svaki sledeći put kada ga kliknete, on će da poprimi veći damage. Ovde pokušavamo Brewmastera da ubijemo, očekivao sam da će Void možda da ga bešuje, ali to se nije desilo, tako da ja se ovde fokusiram da očistim ovog creepa pre nego što odem da ubijem Roshana. Ovde Brewmaster vidi svoju šansu i pokušava da me stigne, međutim znam da ne može tu ništa da uradi više od toga, znači mora baš da mi se približi. Ja ga ovde baitujem već kad je došao tu da uzmem experience za taj kill. Nažalost nije mi to dalo level 6 još uvek, ali me je dosta približilo. Da vidimo šta kaže ovaj Fury Swipes. Ja nisam baš nešto preterano detaljno ovo analizirao, ali evo sad ću da prevedem, kaže Ursine kanđe se zarivaju diplje u protivničke rane i uzrokujući da više uzastopnih napada na isti enemy target, znači na istog protivnika, nanosi više damage-a, kao što sam je rekao malo pre. Ukoliko je taj target, to jest ukoliko taj target ne bude napadan 15 sekundi nakon što ga prvi put uhvatite sa Fury Swipes, bonus damage is lost. Resetuje se za 20 sekundi i reset time na Roshana je 6, znači za Roshana imamo poseban timer i damage po steku ide sa 15, 20, 25 i 30. Samo da vidimo dodatan opis neki, da li ima, nema ništa. I eto, malo smo bolje, znači, shvatili ovaj Fury Swipes. Dosta je bitno što prolazi kroz spell immunity, znači kogod ima BKB aktiviran i dalje će da ovaj Fury Swipes prolazi kroz njega. Evo ga ovdje uzimam ulti, enrage, no target i on prolazi kroz spell immunity. Ursa ide kao u frenzy ovaj state, u stanje, znači onako kao poludi i multiply his Fury Swipes, znači umnožava, znači ove svoje Fury Swipe-ove za damage i uzrokuje da Ursa prima 80% manje damage-a dok mu traje ovaj enrage. S tim što ovaj enrage ima dosta mali duration, to je samo 4 sekunde. Ovde sam probao da odem da ubijem Roshana, ali sam video Vivera da se tu muva, tako da nisam smeo da rizikujem. Već sam došao još malo da uzem experience na mid i da vidim ovde koja ima runa. Srećom, to je bila invisibility runa, kao što kaže Ursa, i sa ovom runom sam vrlo lako mogao da se ušuljam u Rosh Pit. Inače, ukoliko ne želite da budete otkriveni dok ulazite u Rosh Pit, poželjeno da se kupi Smoke of the Seed i da uđete unutra. Međutim, i to ne garantuje da će da se osigurate da vas ne vide, jer možda se desi neko da je unutra ili da baš u tom trenutku prolazi kad treba uđete u Rosh Pit. Dešava se to. Ali evo ga, vreme za ovaj prvi Aegis, 9 minuta u igre. Može i brže od toga, ukoliko imate pomoć nekog od saigrača, ili ukoliko se malo bolje snowballujete. I ukoliko vas Roshan ne bašuje 5 puta za stopce kao mene sad. Devet minuta i 35 sekunde mi je bilo potrebno za prvi Immortality i uz to ću da probam da kompletiram Vladimir Offering item, pa ćemo da idemo da gankujemo.
Za sad sam imao praktično free farm, niko me nije dirao nigde i mogu sam da sklopim iteme dosta brzo. Nego da se vratimo za čas na Enrage. Fury Swipe se množe sa levelima sa 1.5, 1.7, to jest 1.75 i 2. Damage reduction je 80% i Scepter cooldown je 30, 24 i 18 sekunde. Inače, bez Sceptera je 50, 40 i 30. Evo ga, Haste runa, Aegis. Ajmo da vidimo da li mogu nekog da ubijem tu. Witch Doctora pronalazim. Here, catch. Legion Commander ga healuje. Ne znam kako ovdje nisam stigao da ga kliknem. Ali... nemam face boots. Face boots su mnogo dobre na Ursu jer možda stignete ove ovakve killove da uzmete. Ne znam Witch Doctor što stoji tu blizu. Jebi ga. Znali ste i vi da će ovako ovo da se završi. Dajbujem im bazu. I dalje smo minuti tuk u igre. Nije baš smešno, ali... jednostavno nisam teo da se vraćam nazad, kad sam već toliko duboko ušao, brati, teo sam da idem za taj kill, pa šta da bude, bude. Bro Master koristi ulti, baca ovog u vazduh, Morphing je tu. I onda Mr. Void, vidi ga. Najjači Kronosfer ikad. Sad čekam ovdje da kompletiram face boots, da sam ih imao malo pre. Uopšte ne bi morao da jurim onoliko Witch Doctora, ali dobro. Mislim da sam lepo iskoristio i Aegis, uzeo 2 killa. I vraćam se u akciju. Jer sa Ursom želite ovako da budete dosta rano agresivni, jer on je tad najjači. Već u late gameu može dosta da se counteruje, da se onako... džukuje, bacite mu Halbred, kupite Invis, stanujete ga, chain stanujete ga i tako dalje i onda on ne može da vas napada. Još ovakvi kao Weaver i Brewmaster dosta su zajebani jer Brewmaster sam po sebi ima, kao što rekao na početku, Evasion, a Weaver ima ovaj Invisibility. I... ukoliko nemamo detection, kao što nemamo, onda uopšte ne treba da se upuštamo u ove fajtove. Uzimam last hit na tower, ali sam na 200 health-a pao i moram se povučem ovdje, ne želim da pretjerano tu ostajem, jer vrlo lako može Legion da se pojavi od negdje, ne znam ni koje item ima. Nastavljam da farmujem džunglu, vidite da sam izmaksovao drugi i treći spell i pojan ulti. Vidimo da li ima dodatan opis za ulti, nema. Znači, rekao sam. Praktično, iskoristite ulti i dobijate više damage-a i primate manje damage-a, samo što je duration 4 sekunde i Aghanim Scepter vam dosta smanjuje cooldown na ulti koji inače 50-40-30 sekunde, a sa Aghanim 30 pa onda 24-18. Dosta ogromna razlika, ali item kao item po meni nije vredan da ga imate u inventori jer Ursi trebaju mnogo bolji itemi. Ali ukoliko imate Alchemist u timu, onda je dobro da vam Alchemist da Aghanim Scepter. To je jedina solucija gdje ja vidim da je Aghanim Scepter onako poželjan na Ursu, pogotovo u late gameu. Nego da kažemo nešto i o overpower spellu. Također, overpower dosta dobro ide uz Fury Swipes. Ovdje mi pred nos uze Invis runu ovaj Brewmaster, druga runa već koju mi on tako uzima. Juri Morflinga. Ursa je dosta dobar counter za Morphlinga jer on
s onim svojim spellom praktično protiv Ursu ništa ne postiže ono kad morfluje strength, jer svakim atakom će uvek više i više damage da poprijema od Urse, tako da znao sam da ne možem to da izvrda ovde tako lako. Nego da vidimo za overpower da li ima dodatan opis. Obično kada radim replay komentari uvek proverim dodatne opise. Overpower nije overpower ne može u stvari da se isključuje od strane Black King bara. No target je, znači Ursa kastuje na sebe ovo, kada aktivirate on dobija atekove i oni se skeluju sa levelima, na levelu 1 dobija 3 dodatna ateka, ona brza, onda ide 4 ateka na levelu 2, 5 na levelu 3 i 6 ovih brzih atekova na levelu 4. Attack speed je 400 i duration je 15 sekundi, znači 15 sekundi imate da iskoristite svih tih 6 napada. Cooldown je 10 sekundi, a mana cost se skeluje sa levelima, ide sa 45, 55, 65 na 75. Dobro. Također moram da naglasim da je ovaj overpower dosta dobar protiv određenih heroja, kao što su Phoenix, kad iskoristi svoj ulti, zatim Undyingov Tombstone i još neki koji treba tako brzo da se klikću da bi se uništili. Protiv Enchantress je isto dobar, Ursa. I vidio sam da u skorije vreme se pravi Mask of Madness na njemu da biste još više dobili ovih Fury swipe-ova na protivničke heroje, to jest što više swipe-ova u što kraćem vremenskom periodu. Međutim, probao sam sa Mask of Madness i meni se iskreno ne sviđa, jer ovaj Vladimir Offering Ursi daje, znači, prvo atribute, a drugo daje mu mana regeneration. Čak i ako mu ovi spellovi ne zahtevaju mnogo mane, 75 i 75, opet treba mu neki pasivan vid regeneracije. Bez Vladimir Offeringa sa ovim Mask of Madness to nemate i onda morate da se oslanjate na vaše saigrače. A neće baš uvek da imaju svi Arcane Boots dostupne u trenutku kada vam treba, tako da Vladimir Offering samo zbog toga što pasivno daje manu je po meni mnogo bolji izbor od Mask of Madness. Međutim, novi item je stigao, Shadow Blade. Više volim Shadow Blade od Blink Daggera na Ursi, jer vam daje dodatan attack speed, daje vam, znači, tu mogućnost da budete nevidljivi, da se bez obzira na poprimljen damage možete izvući iz zajebanih situacija, što sa Blink Daggerom nije slučaj. Blink vam daje samo mogućnost za dobru inicijaciju, ali ne i za neki dobar escape. Ali nije loše da radi u kombinaciji Blink i Shadow Blade, međutim, ja mislim da je Shadow Blade u svakom slučaju bolji od Blink Daggera. Pogotovo kada igrate solo. Kada igrate sa nekim stekom, timom, onda možda je Blink i bolja varijanta. Opet, sve to stvari izbora i trenutne situacije u meču. Ja sam teo ovde ovaj Shadow Blade da posle upgradeujem u Silver Edge, koji će da mi da dodatan stats, dok sa Blink Daggerom također ne dobijate nikakav stats za to, imate znači samo taj item. 19 minuta je, znam da otprilike treba Roshan da se sponuje i obično kad uzmete Shadow Blade ovako ga iskoristite da uđete u Rosh Pit da se osigurate da vas ne vide. Sad ovo treba da bude mnogo lakše, ovo ubijanje Roshana. Želite prvo, znači, da ga isklikćete nekoliko puta, da mu nanesete ovaj Fury Swipes stack, znači bar desetak komada, i onda iskoristite ulti i nekoliko, to jest uključite overpower. Nekad
može i bez ovih šest napada da se nanese ogroman damage i da se vrlo brzo ubije Roshan. Znači što ga više klikćete sa Fury Swipes, kad napravite dovoljan broj Fury Swipe-ova, uključite ulti i overpower i onda Roshan pada dosta brzo. Weaver pokušava ovde da me man fightuje, ali mnogo lako mogu da ga isklikćem. I on to zna i zato je i pobegao. Sve dok ima stack od Fury Swipes, u problemu je. Stvarno dobar koncept za ovog Ursu, ali mora budete znači ovako agresivni i da ulazite u neke situacije koje su dosta rizične. Ovde nemamo detection po ko zna koji put, ali ja ne otkrivam svoju poziciju sve dok ne nađem savršen trenutak. I ovde sam ga našao. Ogrem magije dobio dodatan damage jer je Legionom izgubio duel. Međutim, Witch Doctor ima Glimmer Cape. 20 minuta, dosta rano, reklo bi se. I teško mi je da ga ubijem bez nekog detectiona, a Ogre Magije nije imao tu ni Dust, ni Sentry. Vidite, 20 minuta je koliko sam ja agresivan, već ovde sa Aegisom, drugim Aegisom pušam ovaj Tire 2 Tower, dok Void ga nema. Ovaj naš Miller je otišao dole u bottom lane i nije baš ovo neka... neka dobra situacija, ali evo, fokusiram ove od Brewmastera spirite. Stvarno ne znam šta se događa, ali sve ih više i više ima. I Aegis. Aktiviraše mi drugi Aegis. 4 na 1 je ovde, trenutno. Evo, koristim ulti. I ovde samo molim Boga da Shadowblade siđe sa cooldowna. U zadnjoj sekundi cooldown se aktivira i skrećemo ovamo levo. Slučajno Brewmaster da me ne ubije sa onaj svoj prvi AoE spell i izvukog se nekako. Nismo baš napravili ništa ovde posebno, ali bar me nisu ubili i moći ću da kupim prvu komponentu za Silver Edge u vidu Ultimate Orba. Tako da sada Ultimate Orb mi povećava 200 health-a, to jest daje mi 200 health. Ovde dok sam invis čekam ovako nekog da se otkrije. To će biti Brewmaster i evo ga, Killings prije krenuo. Sve je to pokupljeno, svaka runa uzeta, mislim da je i to izbordovano već mesto. Baš ćemo sad da proverimo. Witch Doctor. Imaju wardovi, ali gore, nemaju wardovan Roshan. Okej. Kad igrate protiv Urse, uvijek želite da wardujete ovu oblast oko Roshana, da može da vidite kad će da ovde da uzme Aegis, jer Ursa bez Aegisa i nije neki heroj. Prvo što mu Aegis daje dodatan experience i gold svaki put kad ga ubije, plus, znači daje mu sam Aegis, kao što rekao, i daje gold svom timu. Takođe kasnije kad ubijete trećeg Roshana dobijate i cheese uz sve to, koji možete opet da prodate za dodatni gold ili da ga iskoristite u fajtu. Ali bez Aegisa Ursa je dosta nekako čudan. Ovde moram da brišem. Ćuti, pa nisu imali dust ovde. Dominating streak, boys.
Međutim, i Morphling dominira. Void, kao što vidite, ga nigde nema u fajtovima 35 minuta. Mega kill i Shadow Blade. Međutim, situacija je sledeća. Likovi imaju sentry ovi. I Morphling uzima moj mega kill za skoro 1000 golda, brate. Evo ga Void. Report Ursa, znači on mene hoće da reportuje. Bio sam još malo pa godlike. Dva Aegisa sam uzao do sad. Imam Vlads, imam sve. Samo što treba Void uradi je da dođe i da se bori. Međutim, on, vidite gde je. Niti učestvuje u fajtovima, niti ništa. Možda vidimo skor koji mu je. 3-1-3. I evo ga. Prvi Chronosphere koji ja vidim u ovom meču. To je drugi. Ubi Vivera. Nije loše. Ali opet. Čudno mnogo igra. Da vidimo Networth. Bolji od mene. Last hitovi koji je tu prvi Void. Ja sam na četvrto mesto. Ok, nije loše. Ali u ovom slučaju, to jest u ovom trenutku sam shvatio da mi je neophodan ovaj MKB i uzao sam prvu komponentu u vidu ovog Javelina, jer protiv Brewmastera stvarno je nemoguće da odigrate normalno ukoliko nemate MKB. Uvijek ćete da ga misujete, on će moći da se blinkuje, nećete da nanosite damage i tako dalje. Međutim, pronalazim Legion Commander i pomažem svojim saigračima da dobiju novi bonus damage. Za sada imamo dva Vipera i Ogre Magija koji su pobedili duel protiv Legion uz moju pomoć. Vidite ovde i prvi spell kako radi, to je Earth Shock, valjda. No target, znači kastuje se ovako na zemlju i ne prolazi kroz spell immunity. Znači ovo je magic spell i kada ga Ursa iskoristi, on kao kreira taj moćan šok koji će da nanese damage i uspori protivničke unite u, evo vidite kolikom area of effectu, 385. Taj slow se skaluje sa levelima i ide od 25% na 35, 45 i 55. A damage, ovaj burst damage, kad aktivirate taj Red Shock, je dosta mali na levelu 1, 90, pa onda ide na 140, 190 i 240 na levelu 4. Mana cost uvek 75 i cooldown uvek 5 sekundi. Dodatan opis nema. Tako da, mislim da smo ovde sad prošli kroz svaki ovaj Ursin spell, videli smo kako oni rade i ovo je za sad još uvek uvod u igru. Čak i ako je 30 minuta, ovaj game se igrao u late game-u, gde su se odlučivale mnoge stvari i najzanimljiviji trenuci će tek da uslede, tako da ću morati do tad ovako malo da budem pasivan. Witch Doctor za divno čudo dosta teško ovde pada. Čak i ako Ursa kaže da nije bilo puno borbe u njemu, nije baš bilo toliko lako da ga ubijem. Očekivao sam da će da aktivira onaj jebeni Glimmer Cape, ali izgleda da nije stigao ili mu je bio na cooldown. Level 17 sam za 29 minuta. I Morphling je unstoppable. Znači imali smo ovde problem po imenu Morphling. Znate već Morphling koliko možda bude zajeban. I uzeo je moj mega kill i Voidov. I ubija sve redom. Baš ćemo da vidimo score njegov. Moj je 9-3, njegov je 8-1. Za sad imam najviše ubistva. Ali Morphling ima najmanje smrti. Međutim, posvetio sam se sad ovde da isfarmujem MKB
pre sledećeg Rošana. I za to vreme moj tim je pao. Ceo tim je pobijen. Izgubili smo i Game of True Sight, to jest Ogre McGee ga je izgubio. Ali ja idem u Rosh Pit i da vidimo da li će... Evo ga. Baš u tom trenutku se Roshan sponovo. I ovo će da bude još brži Aegis nego ranije. Stout Shield sad da odbacim za Aegis. Ovako kad bude na low HP Rosh, praktično 2-3 udarca su dovoljno da ga ubijete. Ovdje ću i Cheese da iskoristim jer hoću da budem na full HP i mana. I sa Shadowblade odmah krećem u džunglu da probam da nađem nekog neopreznog. Fali mi još 500 gold za MKB. Onda ću sigurno moći i Brewmastera da gankujem. Vidi ga, Legion Shadowblade gank. Pobeži. Lagano. Međutim, Mr. Void je tu. Three of me, ahaha. Odmah ubijamo jednog, ubijamo drugog spirita i jurimo ovog trećeg. On ima ovaj repel, magic immunity, ali to mu ne pomaže protiv Furious Vibes. Međutim, Windranger ovde krade kill i ovde na neki način ulazimo u late game. Prošlo je 30 minuta, ja sam level 19, većina igrača je ovde prešla level 3 ulti, osim supportova. I sad počinje onaj high skill deo, gde više nije bitan toliko sam heroj i itemi koje imate i njegovi spellovi, već način na koji ćete da postavite strategiju za rušenje protivničke baze, znači za ulazak u bazu. A to je sa Ursom dosta teško jer on je melee heroj i nije baš mnogo dobar protiv ovih buildinga, znači protiv towera i ostalih stvari. Međutim, vidite ovu situaciju. Ogre Magie dolazi, Kobayagi da stanuje ovog Legion Commandera, a samo mene zajeba, pa mene Witcher Doctor ovde stanuje sa kask uz pomoć Ogra i isčenuluje full death ward na mene i uzimaju mi Aegis. Međutim, MKB je stigao, 32 minuta, MKB, Blades, Silver Edge, Face Boots, to je otprilike ono što Ursa treba da ima. A moj Ursa u onom gameu što sam napomenuo na početku ovog replaya nije mogao da isfarmuje MKB 75 minuta. I to je Spectre imala Radiance od 30 minuta pa nadalje. Znači on za, od kad je vidio da je Spectre napravila Radiance, da je odmah krenuo da farmuje MKB, pa i stigao bi nekako. On je hteo da igra, znači, Ursu protiv Spectre bez MKB. To mi stvarno nije jasno, takvi tipovi igrača. I na kraju ga nije ni završio, imao je samo možda pola. Kask, dosta jak. Dosta jak protiv Urse dok nema BKB. Ovdje pokušavamo da uzdemo tower, evo ih wardovi. Konačno sam ja uzeo da wardam jer ovaj Ogre jednostavno nije teo da kupi sentry, kupio gempa, ga je izgubio. Ovdje možda pravim grešku, mogu sam da se izvučem, ali sam ubio Witch Doktora za... za team vibe moj praktično. Evo ga, Void šta ima? Linken, Battle Fury, Mask of Madness, Midas, Echo Saber. To je moj Void. Webki, GG.
Nije bio ovde još uvek GG, tek sam trebao BKB da napravim, ali bilo je dosta zajebano jer smo ponovo izgubili Game of True Sight, koliko ja mislim. I vidi ga Void, report Windranger, Ursa and Viper. Znači praktično i Ogre, ovaj mu kaže. To sam ja baš teo da kažem. Praktično Void hoće da prijavi ceo svoj tim, brad. Jer jedino je on dobar, a niko drugi ne valja. I onda svi drugi da se prijave, a onda se komenduje ili nešto na tu foru. Svaki put kad njega ubiju, on bi da prijavi ceo svoj tim. Ali dobro. Ursa je takav heroj da ne morate mnogo da se uzdate u svoje saigrače. Ako pravite ovakav item build, može on sam da reši dosta toga. Ali opet, ako kupite sentry na Ursu ili gem, to vam zauzima slot. Evo ja sad nosim, znači, jebrni sentry ward na Ursu level 20, jer moj Ogre i Windranger ili Viper neće kupe detection. I onda ja na Ursu mora to da nosim. Ajde, za sad još i može, sad imam slot, nekako sam raspodelio iteme, ali kasnije u late gameu stvarno je nekako to teško da se napravi. Halbred mi neko non stop stavlja, ali stigao sam da isklikćem ovog legiona. Evo ga, Mr. Morphling nije uspio tu ništa da napravi. Pobegao sam ja sa Shadow Blade. Sa Plink je to dosta teško da se izvede, pogotovo u ovakvim situacijama gde ima taj damage over time u vidu ovih Viverovih bugova, Witch Doctor, ovaj Maledict i tako dalje. Znači, već nekako puta sam napomenuo da mislim da je ovaj Shadowblade bolji od Blink na Ursu. Jer to baš želim da skrenem pažnju. Ljudi će dosta gameova da izgube jer onako brzo vide da mogu da isfarmaju Blink na Ursu i uzmu ga rano, ali ne naprave ništa od toga. Jer, kao što rekao, taj item ne daje ništa osim te mogućnosti za inicijaciju. Ne daje vam stats, ne daje vam attack speed, ne daje vam invisibility, praktično ništa ne daje. Dok je Shadowblade uvek solidan izbor. Polako protivnici kreću da pušaju ovde ovaj naš deo. Vidi ga Morphling kako zbrisa. Baš me zanima gde je uspio da pobegne. Gde li je imao iluziju? A ovamo čak. Windranger je retovala botom, tako da uzeli smo im još jedan tier 3 tower i barake na mid i na bottom su im bile otvorene za neki naš sledeći push. Ovde sad pokušavam da nafarmujem iteme za BKB, da kompletiram, pa onda uzmem novi Aegis i da probamo da konačno uđemo u bazu, malo dublje. Nisam primetio, ali Morphling je bio beyond godlike. Ko zna šta je imao od itema ovaj Morphling? Ali nisam se predavao. Igrao sam svoju igru. Pušao kad, to jest split pušao kad mislim da to treba. Učestvovao u fajtovima kad mislim da to treba. I nekoliko puta sam se zajebao pa sam bio previše greedy i ubio Witch Doctora, a za uzvrat su ovi Morphling i Legion mene ubijali. Ali šta da se radi, primamljiva meta, Witch Doctor, food.
Nego zajeba me i on nekoliko puta sa Glimmer Cape. Ovde nisam smeo više da farmam. Čak i ako sam imao Sentry, može tu Legion da se blinkuje sa Blade Mail i da me ubije. Ovako ću uzeti Haste. Haste je dosta dobar na Ursu, pogotovo u early game. Ursa Hasted može da se poredi sa Templar Assassin pod Haste. Znači, ne može da vam pomenete nikako, osim ako nemate nevidljivost ili nešto slično. Ovde sam video da se odvija situacija loša i probao sam da dođem sa BKB da ubijem nekog, ali sve su imali spremno, brate, sve. Znači, ovo više nije 1 na 3, ovo je 1 na 5 i 10 sekundi BKB charge ode. Bar ubijem ovog spirita od Brewmastera i provalite situaciju. Bacio mi Halbred i dalje nemamo detection. Evo ih ovde dva, ova idu invis, a ni Viper ni Ogre nemaju da bace jebeni dust. Međutim, zajeba se Weaver na neki način i uzeli smo mu ovde kill. To jest, uzeli smo kill na Weavera. Ja nastavljam da farmujem creepovi, level 23. Idemo ka levelu 25 dosta brzo. Mislim da tu jedino morphling što može da se poredi sa mnom. U meni je uži rekord za Conchili. A, vidi ovaj, gledajte, counter za Ursu. Blade Mail, Legion Commander, dosta dobar counter za Ursu. Još sa Brewmastera gank. Ali samo sam teo da isfarmam još ovaj creep wave, da uzmem teleport i da se vratim nazad, ali ništa od tog plana. I onda 40 minuta toku igre uzimam prvi Game of Trusight, jer stvarno mi se smučilo više da ja budem onaj na koga se vrši inicijacija, dok ću ja sa ovaj Game of Trusight moći da izvršim inicijaciju na nekog. A imamo dosta potencijalnih kandidata u vidu Weavera, Witch Doktora sa Glimmer Cave, Legion Commander sa Shadowblade, ne znam ovaj Bru šta ima Blink i Scepter. Good game, well played. Void ga i dalje nigde nema, kao što možete da primetite. Samo spamuje all chat. I ovde smo skoro tim vipovani. Međutim, Void je dole ubio Witch Doktora. Izgubio je ceo svoj tim i verovatno Tower će da uzmu. Ali opet mislim da je pametno ovo odradio. Nekad je mnogo bolje kad ste u ovakvoj situaciji da probate da counter pushujete. Još ako ste u prednosti, znači vidite da imamo dole jedan set baraka uzet već. A oni ovde pushaju top sa 3 heroja. Brewmaster se teleportuje. I dosta je bitno da imate dole neki split push. Invis inicijacija sa BKB na Legion Commander je bila dovoljna za killing spree, da je uzmem. I Void je za to vreme uzeo barake dole, tako da oni su nama uzeli jedan set, a mi njima full set. I ovde jurim Morphling. Vidi ga, Mr. Morphling. Klikćem ga, bre, klikćem ga i ne mogu da ga ubijem, stanuje me. Jurim ga. Znao da treba da pobegne odatle. Ali nešto čudno se dešava. Mr. Weaver retuje top. I ja ovde sa Shadowblade begam. Nisam siguran da li je znao da imam gem ili nije. Ali sam ga ovde pratio da vidim što će da odradi. I ovaj bash od Abyssal Blade-a, to jest od MKB-a, ga je zajebo i nije mogao da iskoristi svoj ulti. Međutim, Morphling, ne znam šta glumi ovde, Beyond Godlike, vraća se i 1200 golda za ovaj kill dobijam. Tako da odavde izlazim sa 3600 golda iz ovih fajtova. Ali, kao što rekoh, zbog ovog Game of Trusighta koji moram da nosim,
Sad praktično nemam nikakav više slot dostupan za naredni item. Mogu da kupim Moon Shard, na primjer, u ovom trenutku. Mogu da prodam Vladimir Offering za možda Satanic ili Heart of Thresk. Ali Glimmer Cape, to jest ovaj Silver Edge, MKB i BKB mi trebaju. Mogu bi i Boots, recimo, da zamenim, da uzmem ove Boots of Travel. Ali za sad se fokusiram samo na Split Push. Tower pada i probat ću prvo da uzmem ove ranged barake gore. Jer one se ne regenerišu, tako da sav ovaj damage koji sam naneo će da ostane zauvek tu. Dok da sam fokusirao ove vamo desno mele, to ne bi bilo baš pametno jer bi se one vremenom ponovo regenerisale. Ali ulazim tu na mid, puštam ove da pobiju moje saigrače, ali uzimamo i mid ovaj lane i pola ovaj top lane. Tako da samo još jedan set baraka nas deli do mega creepova. Ovde vidim kurira, ima ultimate orb i bottle, 2760 vredan kurir, ja ga uzimam. 6000 golda skoro i svega ovoga, ali mega creepovi još uvek nisu tu, a i nama je izložena baza, pogotovo mid lane. Međutim, vidimo ovde jedan dobar target, nije očekivao ovo Brewmaster. Uz moj MKB, stvarno mi je bilo šansa da pobegne odavde. I idemo da vidimo šta radi naš dobar stari prijatelj Roshan. Neću da uzem ovu runu jer ako imaju ward, vidit će me da sam tu i moće da dođu ovaj, recimo, Morphling i Witch Doctor. Tako da nisam smeo da rizikujem, već ću da, kao što sam malo pre rekao, uđem uz ovaj invisibility. I da uzmem novi Aegis. Cheese iskoristim, uzimam Silver Edge. I uzimam ovaj Aegis. Ostavljam Vladimir's Offering, nosim Gem of True Sight. Kurir će ovo da odnese ovaj item, evo ja ga sad šaljam u Rosh Pit. Pre je bilo mnogo bolje kada je Roshan bio na onom drugom mestu, uvek ste mogli taj item da prodate u shop koji se praktično nalazio unutar Rosh Pita, međutim to više ne može i dosta stvara ovako nepotrebnu zabunu, ne znam ja. Pre je bilo bolje što se tiče tog switchovanja itema kad uzimate Aegis, kad vam treba slot. Pogotovo ako vam treba Gem of True Sight u inventory, onda je dosta teško da se to iskombinuje. Ali, sad mikrujem kurira, kurir je u Secret Shop i hoću da prodam Vladimir Offering, a da napravim Abyssal Blade. Imam taman gold za to i verovatno ću da imam i ovaj buyback. Evo, svi su itemi kupljeni, neki su na kurira, neki su u stash i ovde na mid čekamo žrtvu. Vidi ga, možda sam mogao sa ovaj Earth Shock malo ranije da uključim i možda bi to bilo dovoljno da ubijem Vivera, ali opet nisam dugo ni igrao Ursu i malo mi je teško da se snađem u tim clutch situacijama s njim. Ali idemo, Aegis i top barake padaju. Ovde, iako imam BKB, ne želim da ga koristim jer sam vidio da će taj Aegis da bude aktiviran, tako da čekam i prvo ću da probam da pobegnem sa Shadowblade. Ima jedna stvar kada vam stiže item na kurira, a aktivira vam se Aegis, kurir će da stane i neće da dođe da vam donese item. To se upravo ovde desilo. Inače bih do sad imao Abyssal Blade, ali kurir nije teo da dođe. Jer u tom trenutku kada mi se Aegis aktivira, kurir verovatno misli da ga heroj više tu nema i onda krene da se vraća nazad.
This Ursa is so bad. This Ursa is level 25. Baš da vidimo. Level 25, 16, 5, 4. Najmanje smrt imam u svom timu. I jedino Morphling je ovde bolji što se tiče ovog kill death rate-a. Ima 22 ubistva i 2 smrti. Ali nafidovali su ga ovi moji saigrači. Nije se na mene fidovalo to sigurno. Možda mi je jednom ubio samo Morph. Međutim, ono što je bitnije od svega je to da imamo Mega Creeps. Protivnici imaju znači samo jedan lane gore uzet. Što im na neki način malo olakšava stvari da se izbore sa Mega Creepovima, ali praktično ne bi smeli da napuste svoju bazu, što ja koristim i farmujem njihovu džunglu. Vidimo da tu se priključuje Ogre Magiji i kog još imamo, Vipera gore farmuje našu džunglu, top i Wind Ranger ide negde. Void je mrtav i ovdje ćemo da provamo da bijemo Legion. Stavio sam mu znači i Abyssal Blade i sve, ali nekako ima ogromnu brzinu i pobeže. Ne želim pretjerano da srljam ovde, nije imalo potrebe za ovim. Čak i ako imaju Mega Creepovi, stigli su tu da se bore Morphling i Legion i da ubiju Ogre Magija. Regeneration dosta dobro je došlo u ovom trenutku, ne mora da se vraćam u bazu da punim manu. Već mogu da nastavim ovde da ubijam nekog. Volao bih znači da ovaj Game of Crusade ne moram da nosim, nego da imam tu dodatan item. Verovatno Hex bi u ovom trenutku ubacio tu. Ili možda Heart of Thresk. Ali probat ćemo da skenjamo Brewmaster ovdje. Idemo sa Silver Edge. Bang. Abyssal. Ulti i... sve po red. Ovo je bio savršen kill. Jednostavno, taman je toliko damage-a bilo potrebno uz svaki ovaj moj spell aktiviran da ubijem Brewmaster pre nego da iskoristi svoj ulti. Probat ćemo ovdje Morphlinga, međutim on je dosta teži zalogaj i može ovako da pobegne. BKB ja koristim. Međutim i Weaver isto može lako da pobegne odatle. Da li ću ovdje uspjeti da se izvučem za Shadowblade? U zadnju sekundu se nekako izvlačim i Mr. Void dolazi. Evo ga, konačno neki dobar kronosfer za malo da zajebe stvari, ali ubi Vivera. I to sa Mega Creepovi se borimo, pazite. I dalje jedva pobeđujemo ove fajtove. Double kill. Čujete sami, buybackovi pucaju na sve strane. Ja ne želim da se borim tu jer to je teritorija gde može da se trobuje game koji traje 50 minuta. Uopšte nije bilo potrebe da tu ja učestvujem, pogotovo ne na onako low HP. Ali u ovom trenutku je sve bilo gotovo. Ovde kad vidite da Viper ubija Morphlinga solo, znači da je game gotov. Easy. Easy command me. Eto, boys, Ursa gameplay. Na kraju 17-5-5 score. Baš da vidimo ovdje i scoreboard na kraju. Da vidimo koga smo najviše puta ubili. Conduct summary updated. Evo, kao što vidite. Više reporta, manje komenda, life is hard. Scoreboard. Evo ih ovi što imaju bonus damage 14 i 18. 174 imao Legion, ali nedovoljno. On je imao znači ovaj Halberd. Imao ga je i Brewmaster. Ali ovaj MKB je sve to poništio. Moj, mada ga je napravio i Viper, i Void, i Wind Ranger. A da vidimo koga smo najviše puta ubili.
Brewmastera i Legion po 5. Witch Doktora 4, Morpha 2 i Vivera 1. A mene su ubili jednom Legion i dva puta Morph. Dobro. Ursa gameplay. Eto, nadam se da ste naučili nešto novo iz svega ovoga, da vam se sviđao gameplay, da vam se sviđao set, item build, ne znam kako sam Roshana ubio u ovom gameu, ali, eto, nadam se da vam je pomoglo da shvatite ovog Ursu malo bolje i na koji način da ga igrate, bar u low priority pool, ako ništa drugo. Do sledećeg klipa, pozdrav i stay awesome!